Neko mora tako da prođe, usta mu se serem, brate. Usta mu se serem kisela. Znači, sve ću da ga ubijem kad ga vidim. Sutra planiram da odem sa dva drugara i sa Arčija, kuće moje, da ga sve ubijemo. Mislim, ja ću da ga tepam, oni će gledajući drže kera.